Ćao svima, stiže nam nova godina, pa evo je vreme za poklone. Kao što sam već najavila, darujem vam knjigu Bulevar greha Zorana Petrovića. Hvala Zoranu što je poslao ovu knjigu, naravno. Ja ipak ovu knjigu nisam još uvijek pročitala, ali jesam prve dve knjige iz serijala Praznik zveri, iako je barem toliko uzbudljiva kao te dve, nadam se da ćete počitati u jednom, 2 ili 3 daha. Na prvoj stranici imate Zoranovu malu posvetu. Knjiga ima nekih 333 strane i tako, ja ću vam je poslati kao štampanu stvar i naravno volila bih, to jest tražila bih da budete sa adresom u Srbiji zbog poštanskih troškova. Sad, ja sam nešto razmišljala kako da organizujem ovu nagradnu igru i baš je bez veze što je YouTube ukinuo mogućnost privatnih poruka. Tako da, ja ću ovu knjigu postaviti, sliku ove knjige u stvari, postaviti na Instagram i vi možete tamo komentarisati. Ako vas to mrzi, možete komentarisati ispod ovog videa, ali dajte mi kako se zove vaš Instagram nalog, jer ja ću vas tako kontaktirati ako ste dobitnik, znači preko Instagrama ću vas kontaktirati. Super bi bilo u komentaru, to je jedino pravilo koje tražim, je da napišete koji je vaš omiljeni naš pisac. Po tome ne mora da bude samo iz Srbije, može da bude iz regiona. A bilo bi super da mi napišete i zašto vam je omiljeni u 2-3 priče. Eto toliko, želim vam sve najbolje u sljedećoj godini, da nam svima bude bolje, da budemo puni energije, da ne budemo apatični i bezvoljni i da snimamo YouTube videe, naravno. Pozdrav svima, ćao!